Ćao svima. Da sam vam spremila jedan kratak trik. U pitanju je kako da od bilo kog karmina koji nije mat napravite da bude mat. Kao što sve znate, ne tako davno su mnogo popularniji bili oni normalni karmini sa sjajem u sebi, tako da ću vam sada pokazati kako da sve te karmine ponovo koristite, a da od njih napravite mat karmine koji su trenutno jako popularni. Ono što vam je potrebno jeste četkica za puder, zatim puder u prahu ili ovaj u kamenu, papirne maramice i naravno vaš karmin i olovka za usne. Počet ću tako što ću normalno istrtiti prvo olovkom svoje usne. Ono što je važno jeste da kada nanosite tečni pudar na lice, obavezno nanesete malo i na usne jer će vam tako se karmin bolje zalepiti i duže trajati. Dakle, imamo ovde običan karmin koji nije mat. Vidite, sam ima sjaj u sebi. I sada ću ga normalno naneti na usne. Dakle, on se presija. E sada, ono što treba da uradite jeste, ja sam to već uradila, da razdvojite ove slojeve maramice. Treba vam samo jedan sloj. Zatim možete da presavijete, možete i onako. I uzmete svoj puder. Namočite četkicu. Stavite preko usana. I natapkate puder. Vidite, izgubio je sjaj. Međutim, ono što također možete da uradite koliko želite da bude potpuno, potpuno mat, jeste da stavite preko usana još malo pudera. Na kraju je ovako. Eto, to je sva mudrost. Nadam se da vam neće biti teško da ovo isprobate. Ukoliko vam se dopao ovaj video, imate neki komentar, slobodno mi pišite. Vidimo se uskoro.